Znaš šta peva? Ovo je tvoj guslar. Guslar peva Volju Sinovljevu. On je jedini čovjek koji je znao. Ajde onda guslaru. Otpevaj neku pesmu. Predaj mi sablju i kreni sa mnom u grad. Da vrati Mariju. Objava kule! Traži se Marija od krvavih glava! Ko poštuje zakone grada, njega i grad poštuje. A šta zakoni grada kažu kad se ne poštuje vladareva volja? Krvave glave. Još od starih vremena mi smo jedina gradska banda. Žele da nas proteraju iz grada. Žele da nas nema. Ti znaš gde je grad? Znam. Odvešćeš me tamo. Nikad ne pričaš ništa o sebi, tako si nekako... kuda nisi ni postojao. Sutra će očina sablja da bira. Jel mislite da će možda sablja takve da pogleda? Sablja je mene odabrala. Ja moram da imam. Sablja nikog nije zabrala 2 puta. Ovo će da znači građanski rat. Grad je moj i grad sam ja. Ako pesma ne bude dobra, neće vam ni glave ostati na ramenima. Muzika ne sme da stane.